Danas sam im predložila neka tri pravca u kom ćemo delovati u narednom periodu. To je poreska reforma i podrška malim i srednjim preduzećima. Mi smo se u prethodnom periodu puno i ozbiljno bavili velikima. I ovde u Vranju mi imamo velike, kakva je kompanija Simpo, kakva je kompanija Jumko. Imamo i one velike koje podržavamo u Leskovcu, u Nišu. Malim i srednjim preduzećima koje su prvo jako brojna, ima ih preko 99%, koje zapošljavaju preko 2/3 ljudi od ukupnog broja zaposlenih, se malo ko bavi. I ja sam danas upravo razgovarala sa malima i predložila za naredni period niz podsticaja, niz podrški, od kojih će jedna sigurno da se odnosi na ograničenje roka plaćanja. Jedna je takođe vezana za promenu zakona o PDV-u i naplati PDV-a na naplaćenu realizaciju, a ne na fakturisanu. Razgovarali smo danas na dugačku i neefikasnu proceduru koju je država postavila, na ćutanje administracije, na reformu inspekcija, na brže izdavanje građevinskih dozvola i ono što takođe muči privrednike, a to je poslovni ambijent i dalji razvoj infrastrukture i u ovom kraju. Zanatlije se vrlo često žale, i ovde u Vranju je bilo postavljeno to pitanje i sudi postavljaju to pitanje vezano za naplatu muzičkog dinara. I zaista nije primereno da ni Poverenik za informacije, ni Agencija za borbu protiv korupcije ne želi tim ljudima koji postavljaju to pitanje da da nikakve odgovore. Ja ću postaviti to pitanje njima kao potpredsednik vlade da vidim zašto su takse tako velike, zašto imamo dve organizacije, da vidimo gde idu te pare. Kad su u pitanju mala preduzeća, obično se radi o jeftinijim izvorima finansiranja i postavljaju pitanja koji su to najjeftiniji kredite, na koji način oni mogu da dobiju podršku pod uslovima koje su konkurentne sa drugim privrednicima i privrednim subjektima sa kojima oni konkurišu, recimo sa zemljama u okruženju. Njima su u ovom trenutku skupa sredstva koje poslovne banke plasiraju i koje iznose po 10 i više procenata na godišnjem nivou.